Evo nas u centru grada, u glavnoj ulici, izložba oldtajmera, danas dosta ovih vozila starih po, ajde da kažemo, možda nekih 50 do 70 godina. Pa, naravno, od 30 bih ja rekao, od 30 pa ima i od do 70 godina, neverovatno. Zaista sjajna manifestacija u našem gradu, evo imate prilike da vidite da veliki broj ljubitelja starih automobila je danas u Mladenovcu. Najveći, naravno, broj je sa strane, ima nešto malo i izlagača iz Mladenovca, ali sjajna prilika da se razmene iskustva, da se razmene informacije, da građani Mladenovca vide ono što još uvek ljubitelji automobilizma čuvaju u svojim garažama i ne samo da ih čuvaju, nego ih i sjajno održavaju i imaju prilike zaista da izlože nešto što smo davno zaboravili. Ono što je za nas važno i što smo mislili, evo, zaista ovo vreme, poslednjih nekoliko dana, pa i danas je stvaralo zaista ozbiljan problem i mislili smo da zbog samih oldtajmera, i svi znamo da se oni teško izvoze po lošem vremenu i po kiši zbog samog održavanja i zbog svega, ali su ljudi ipak, evo, došli u Mladenovac, bit će veći broj izlagača nego prošle godine i to je nešto što nas hrabri da ovu manifestaciju svakako podignemo na viši nivo za naredne godine. Ja zaista nisam očekivao ovoliki broj izlagača i posetilaca. Očigledno je da Mladenovac i Mladenovčani vole automobile, posebno ove stare automobile, vole da vide nešto što je prošlo, nekako one i evociraju uspomenu svih nas, rekao bih slobodno, jer ovde vidite automobile koje smo i zaboravili, a do skoro su većina ljudi i koristila kod nas. Tako da, sjajno je danas biti u Mladenovcu, nadam se da će svi koji dođu u Mladenovac danas imati prilike da uživaju i nadam se da će izlagači biti zadovoljni našim domaćinstvom i da ćemo se potruditi da svojom organizacijom ih motivišemo da dođu i narednih godina. Da kažemo da će to biti od 10 do 17 sati, punih 7 časova, bit će tu malo i dečijih igara, karnevala, tako da će to biti u potpunosti ispunjen dan. Najavili su danas, malo je prohladno, ali ono što je najvažnije, nema kiše. Da, mi smo se potrudili da ovde napravimo i smotru mladih i folklora i nastupa i da upotpunimo tih 7-8 sati da ovi ljudi koji izlažu ovde imaju prilike da vide i neke kulturne sadržaje našeg grada. Potrudit ćemo se da u narednim godinama ponudimo i firmama koji se bave autoindustrijom, izlože svoje štandove, naprave ovde svoju promociju, naprave neke nove kontakte sa ljudima sa strane, tako da imamo ove godine i predlog da i motociklisti dođu takođe, da bajkeri popularni, kako se zove, oni će biti nešto u manjem broju ove godine, ali sigurno prisutni na ovoj manifestaciji, a naredne godine planiramo da ih objedinimo i da to bude onako zaista prava smotra automobilizma i revija i voženje počasnih krugova kroz naš grad Mladenovac, da građani imaju prilike da vide sve ono na licu mesta što se izlaže ovde i u glavnoj ulici. Hvala. Hvala vam. Hvala vam.